Petrovačko pozorište Bata Bulić 25. aprila se priključilo humanitarnoj akciji za rešavanje stambenog pitanja porodice Jelene Šoldić iz Busura. Potreba za novim bezbednim krovom nad glavom porodice Jelene, koje je najbolji đak srednje škole Mladost, prvo je prepoznata od strane nastavnog kadra i njenih školskih drugova i drugarica. Posle medijskog predstavljanja i pokretanja akcije, sve veći je broj onih koji žele da pomognu. Poštovana publiko, pozorište Bata Bulić se pridružilo humanitarne akcije ovom predstavom koju smo mi izveli, a u kojoj ste vi, nadamo se, uživali. Sada bih želao da pozovem Jelenu da izađe na scenu i da ju ime pozorišta Bata Bulić damo jedan poklon. Dragi gledalci, ja sam uzbuđen kao i posle svake predstave i veoma mi je drago, kao i celom ansamblu, da smo se mi pridružili ovoj akciji za pomoć našoj dragoj Jeleni. Kao što se i svaki put veoma rado odazivamo svim sličnim akcijama koje se ovde u našem gradu provode. Posebno nam je zadovoljstvo bilo večeras što igramo za takvu jednu stvar, za takav jedan cilj i nadam se da će ova naša skromna pomoć postići svoju svrhu i da će ispuniti ona očekivanja koja od svega toga imamo kada smo ovu akciju i započeli. Našoj dragoj Jeleni želim puno sreće, želim da uspe u ovome što radi, da bi ova naša pomoć postigla svoju svrhu. Svima vama se također zahvaljujem što ste i vi zajedno sa nama uzeli učešće u ovoj akciji i pomogli da sakupimo koliko smo sakupili kao pomoć našoj dragoj Jeleni. Hvala vam svima. Ja sam Jelena Šoldić i samo želim da se zahvalim glumcima pozorišta i kulturnog osnovnog centra što su odigrali ovu predstavu da bi meni pomogli na neki način, a i vama divnim ljudima da se zahvalim što ste došli i na neki način pomogli mi koliko god ste bili u mogućnosti što se tiče te finansijske pomoći, jer nam je zaista dobro došla. U ovom trenutku nam je preko potrebna meni i mojoj porodici. Hvala vam od srca. Evo nas sada na kraju predstave, a na početku upoznavanja sadržaja srca ove vredne dece koje su došle da podrže ovu akciju. Pa šta je u srcu nakon ovih sati nešto vremena? Šta se osjeća? Pa lepo se osjećamo zato što je predstava bila jako lepa i zato što smo na neki način pomogli ovoj devojci koja je preko potrebna pomoć. Kako ste čuli za ovu akciju? Preko društvenih mreža i od svojih drugova i drugarica koji idu u gimnaziju. Ali prvenstveno preko naše nastavnice Dragan. Srpskog jezika, Dragane. Zašto je važno doći? Šta vam je rekla? Pa prvenstveno da bismo pomogli devojci i da bismo predstavu odgledali, jer nam je ovu temu radimo sad u osmom razredu. Nismo se upoznali, ja sam propustio. Prvo da kažem, odakle ste, kratko je to imena.
Luka Milinković. Koja je škola? Boša Bata Bulić. Luka se najviše šalio s vremenom, šali se nekako, ovo je školi za Oreškovice, a vaše ime? Ja sam Milica Gost. Paunović Aleksandra. Dobro, Savljević Ivana. Dobro, možda da ne idemo sada sa svima, čak i ima još neko koje čak nije ni stao, da je vaše dosta došlo čestitka za vašu školu. Da li mi u srcima svi znamo i kad nam ne kaže nastavnica i profesorka da je dobro pomagati drugima? Da, naravno da znamo i uvek želimo na neki način koliko god možemo da pomognemo onima koja je pomoć potrebna. Luka, zašto je važno pomagati ljudi? Kako se Luka osjeća kad mu neko pomogne nešto? Prvo iz srce kad pomognemo nekom, tako. Ili to čak bolje od humora? Da, da. Humor dođe kao zamena kada nema sadržaja, neko ko je pozitivan. Dobro, kako vi doživite pomoć u vašim životima? Pa mi uvek lepo prihvatimo pomoć i uvek želimo i mi da pomognemo i da primimo na najlepši način pomoć. Kako se osjećate kad stigne neka pomoć? Pa srce. Kada učite ili bilo šta? Srce nam uvek bude puno i drago nam je zbog toga što su bile mogućnosti da nam pomognu u trenutku kad nam je pomoć bila najpotrebnija. Da li se mi odrasli dovoljno pomažemo kad gledate u nas međusobno? Kako vam to izgleda? Pa ne baš. Zašto? Šta li to nas odrasle sprečava? Ja imam neke odgovore, ali šta vi mislite? Ne znam. Da saznamo, imat ćemo još sigurno vremena. Evo ovde su stigle i osobe za koje se sve ovo radi. To radimo za sebe i ona nam pomože da budemo bolji ljudi. Hvala im na tome. Dečice, da vas pozdravim, vaš je kaput. Pa na kraju recite nam šta biste poručili nekim drugim čikama, tetama koje su zaboravile da se pomažu. Poručujem im da pomognu ljudima kojima je pomoć stvarno potrebna. I da nikako to ne zaborave, niti da izostave to. Večerašnji lep događaj prvo nam objašnjava i približava glumac amaterskog pozorišta Bata Bulić, gospodin Luka Perić. Dobar veče, pa evo, sada smo prisustvovali izvođenju predstave Sumnjivo lice, koja je nama jako drago ovog puta bila humanitarnog karaktera i jako nam je drago što smo ovom prilikom uspeli da pomognemo Jeleni i Petrovačko pozorište se uvek odaziva kada ima ovakvu priliku. Jelena, vi ste večeras prvi put pogledali ovu predstavu? Ja sam prvi put večeras. Nisam imala prilike da dođem prošlih dana da pogledam predstavu. Svima nam je stavila osmeh na lice, zaista bravurozno ostvarenje svih glumaca i našeg pozorišta, a osmeh na lice i tuplinu srcu dao nam je i vaš govor. Učinili ste nas spremnim da shvatimo važnost onoga što jeste ljudskost. Da li ste vi bolji čovjek kad ste osjetili ovoliko energiju i mogli ovakav odgovor da date bolji čovjek u tom smislu kad govorimo o čitavoj našoj sredini i podršci koju dobivate? Da li vam je sada srce veće? Jeste, svakako, jer ovom akcijom celokupnom ljudi su dokazali koliko su humani, divni, pre svega željni da pomognu ovakvoj situaciji. Nisam se nadala, na primjer, da ljudi mogu tako nešto da učine za neku ko prvi put vide na televiziji. Naravno, za sve ovo ja moram da zahvalim svojoj školi, pre svega razrednom i svom odjeljenju 4.4, jer oni su zaista zaslužni za sve ovo što mi se događa u toku ove dve nedelje, što jednostavno mogu slobodno da kažem, život mi se promenio iz korena, a za to je zaslužno celokupno moje odjeljenje koje i dan danas stoji uz mene i podržava me u svemu. Znači, ako obratimo pažnju jedne na druge, šta mi to dobijemo onda? Pa dobijam upravo to da se širi ta pozitivna energija među ljudima, da svet postaje bolje mesto, da jednostavno mi postajemo bolji ljudi, a samim tim svim ovim akcijama mi pružamo svojim naslednicima kako oni treba da se ponašaju u budućnosti, kako oni treba da se ponašaju jedni prema drugima, da ne izbjegavaju na primjer siromašne, da se ne druže sa njima, nego jednostavno sa njima pogotovo treba, jer svakako i oni su
normalni ljudi i oni koji, jer svi smo mi pre svega ljudska bića. Mi smo svi jednaki pred Bogom i jednostavno tako treba da se ponašamo jedni prema drugima. Malo pre nego što sam naišao, pre nego što ste vi naišli, razgovarali smo sa decom koje su došle od osnovne škole iz Oreškovice organizovano i dotakli smo se nekako do teme zašto deca osjećaju srcem, zašto čike i tete nemaju toliko podrške međusobno u životu, zašto čekamo, imamo svi potrebe ovakve ili onakve, zašto čekamo da se prepoznamo i da se podržimo i za svakodnevne stvari koje su isto veoma važne. Šta vi mislite, koji je vaš odgovor? Da li čekamo, ne znam. Vi ste već pričali da je svet podeljen na bogate, na siromašne, na ovakve, na onakve. Zašto mi to delimo kad je u srcu deca kažu najbolje da budemo jedno? Pa mislim da je kod dece to baš zbog toga što oni osjećaju srce, mada jednostavno što ljudi više odrastaju, jednostavno se prosto se, na njih se nagomilavaju problemi i onda jednostavno mislim da u svojoj toj želji da izguramo nekako sebe i da nama bude bolje, na trenutke možemo stvarno da zaboravimo da u stvari uvek postoji neko kome je, na primjer, teže od nas i da od svakog problema postoji veći i da jednostavno mislim da ljudi to danas samo izgube iz vida, ali da se eto, da shvate to u nekim trenucima kao što je ovaj i da jednostavno progledaju. Ono što fascinira kod Jelene Šoldić je njen pristup i ona nije nametnula sebe. Mi koji radimo na televiziji, evo ja se namećem dosta, stalno nešto pričam, stalno imam neke ideje. Mnogi ljudi koriste tek televiziju i svaki mogući način da nametnu sebe. Neko sa jednom nevjerovatnom zdravom energijom nosi ono što je sudbina, iskustvo, zadatak. To je Jelena. Ovo nije njena inicijativa. Jelena, šta biste poručili svima nama? Ja čak učim od vas. Često znam da pokleknem pre nekim zadacima. Sam rekao, šta ste vi rekli svojoj majci? Šta je mene motiviše ta rečenica? Mi da li ćete pogoditi da prepoznaju i gledaoci? Nešto vezano za školu, šta ste obećali? Pa obećala sam da ću završiti fakultet i da ću da učinim mamu ovo ponosno na mene i da nađe nekakav način da i njoj i sebi obezbedim jedan normalan i pristojan život. To ste obećali pre nego što su na vaši drugovi pomogli da budemo bolji ljudi i kroz ovu akciju, ja verujem da biste vi to radili bez ikakve pomoći i ovo koje se događa sada. Šta bi vam bila vodilja, ideja vodilja koja bi vam pomogla da ustanete kad padnete na tom putu? Otkrite nam to sutra dan. I bit će prepreka. Šta će vas podići? Pa ta situacija o kojoj smo do sad bili, jednostavno ne želim ni ja ni moja mama, odnosno moja porodica, ne želim da budemo u takvoj situaciji, neću dozvoliti nikad da budemo u takvoj situaciji. Želimo normalan i pristojan život i uvijek ću se truditi da to obezbedim svoje porodice. Kažu da je život svakog čovjeka vredan romana, različite su sadržaje romana, vi ste onom pozitivnom stvaranju i jedna i osoba i druga vredni, stvarate, znam iz mladog Perića, njegova porodica vredna, pčelari, da on pomaže, znam koliko ste vi vredni, to nam se predstavilo, izuzetna učenica. Šta da poručimo onoj deci čiji roman je težak, koji su pred iskustvom, možda narkomanije, možda alkohola, možda zavisnosti raznih, mlade generacije pogođene tome, najviše zato što smo mi stariji zakazali, ne samo kod nas, nego svuda, šta bi njima poručili? Jednostavno da stanu u jednom trenutku da razmisle šta u stvari oni rade od života i da se osvrnu na to da to nije u stvari takav život što je ono i žele, to je jednostavno društvo nametnulo i da zastanu u tom trenutku i da kažu ne, ja ne želim tako da se bavim i da se vrate nazad, da pronađu sebe onim kakvim u stvari oni jesu i da žive normalno. Pa ne znam, ja mislim da je... Da jedu med. Da jedu med, da. Ali, ne znam, ja mislim da je svakome u životu na neki način, svako je u životu neki korak ispred, neko korak iznad. Nekome je do nekada olakšano, nekome je malo otežan to probijanje kroz život, ali jednostavno mislim da koliko god neko bio korak ispred ili korak iznad, jednostavno to ne treba da ga sputava niti da izgori u tome, da jednostavno treba da se trudi i da ide ka tome što želi. Kako se vi osjećate kad ste iskoračili pitanje za Perića kao čovjek da podržite ovu akciju? Kako ćete osjećati večeras kad sumirate dan? Pa meni sad, ako suzdržavam suze, moram da kažem, ali ne znam, osjećaj jednostavno nije opisiv zbog toga što to nije osjećaj, jednostavno potreba ljudi da pomažu nekome drugom
i ne znam, ja nemam adekvatne reči da opišem sada to. Drago mi je, ponosan sam i na sebe i na celo pozorište i eto, trudit ću se da svaki put kada budem bio mogućnosti pomognem nekome. Da li mi stari dajemo mogućnost vama da imate dovoljno dobrih uzora? Kažemo, kad su vam srce ispunjena tako, vi ste popunili svoje živote vrednući, marajući ljubavlju koju ste dobili. Da li mi stari dovoljno dajemo ljubavi i primjera mlađima da imate takve osjećaje? Šta mi se samo završimo sa teme globalno? Pa da nema ni tih primjera ne bi naravno ni ovo da se desilo. Naravno, verujem da stari ljudi daju taj primjer da budemo humani, divni ljudi i verujem da iako ti stari da kažem jure tu karijeru, ipak oni pokažu tu humanost i normalno mi učimo od njih da i u daljem našem odrastanju, a i samom sazrevanju, da se bavimo tim humanim radom i da pomažemo onima kojima pomoć potrebna. Evo nas nastavak priče. Planirao sam da ovoj sredini, zdravijoj sredini, i ova priča zauzme nešto manju minutažu. Međutim, kad se stvari događaju kao u bajci, onda vam se otvaraju minuti, nameću. Jelena, šoldi se nama. Gde smo mi sada došli nakon predstave? Trenutno se nalazimo na probi folklora i ovo ja prvi put prisustujem probi, tako da zaista je, divno su igrali, zaista je prelepo je. Sve je predivno, zaista. Pre 10 minuta vi ste prvi put imali iskustvo u životu da ste stali u trupu folklornog ansambla u životu, ili tako? Da, predivan je osjećaj. Kako iskustvo donosi kada malo otvorimo srce jedni za drugi? Planirali ste i pre ste želi da igrate, nije vam se ostvarila ta želja u vašem rodnom Busuru? Pa nadam se da će sad da se ostvari, pošto je sad veliki broj mogućnosti se stvaraju i nadam se da je jedna od tih mogućnosti će da se, to jest jedna od tih mojih želja će da se sada ostvare. Mi smo radosni, verujem, naši gledoci, što smo svedoci još jednog ovakvog uspeha koji je stigao na dobroj energiji srca ovih divnih ljudi ovde i ovih mladih ljudi koji igraju, pa da nam se i one predstave ove dame. Dobro večer, ja sam Anđela Stević iz Popovca. Dobro večer, ja sam Anđela Nikolić, takođe iz Popovca. Šta ste vi u prethodnom periodu radile za vašu drugaricu koja sa vama ide u školu, niste isto odeljenje, inače? Pa, evo mogu ja. Pre svega, mi smo od članarine prvog Petračkog ansambla njoj omogućili laptop za dalje i, kako kažem, lakše školovanje, koje smo juče odneli i na neki način je vratili osmeh na lice. Takođe smo je, evo, baš drugarica pozvala da dođe da nam se pridruži i evo, ostvarili se želja da stane sa nama na ovoj bini. Juče ste i snimali za televiziju prvo, je li tako? Da, snimali smo. Išli smo eto da im i učestvujemo u tome, ne radi nekog reklamiranja ili bilo čega, nego jednostavno videli smo o čemu se radi i svako od nas je se složio sa tim da bismo trebali da pomognemo na bilo kakav način. I onda smo drugarica i ja sa koreografom i predsednicom otišli do Jelene i, eto, kao što Anđela rekla, vratili osmeh na lice. I pored toga je pozvali da dođe da bude naš gost, a sutradan možda i član našeg Petrovačkog ansambla. Bojim se da ne budem previše dosadan. Ja stalno u serijalu Zdrave sredina pričam o mladima i o tome da smo se udaljili, posebno mi stariji od vas, i da mnogi izaberu puteve da im osmeh može doneti, ali slušajte sad, alkohol i droga, tek alkohol i droga, što je krajnje opasno. Evo se naježu dok ovo pričam, u ovom 21. veku, ne samo u našem društvu, nego i svude, izazov za mlade i za svakog ukla. Najviše taj možda virtualni svet, gde se rano odvoji od realnog života.
Kako vi ovako u realnom životu, nikad više smeha, nikad više lepše energije nisam osetio u ovoj godini snimanja, definitivno? Pa mladi uglavnom žele da svoje probleme sakriju u alkohol i drugi, ali eto mi smo došli ovde da se družimo i da se smejemo jednostavno u tom koraku, u toj ljubavi prema folkloru mi pronalazimo sreću. Kako je sreća, kako se opisuje? Kao folklor. I volimo to što pored igre, pesme, druženja i ostalog, mi čuvamo tu našu tradiciju i baš nismo skloni tome čemu ste, šta ste vi pomenuli malo čas. Ja se radujem što je tako i ni slučajno ne osuđujemo mlade ljude, te koji imaju problem, tek svi trebamo da ih razumemo, da priđemo njihovim srcima, ali je činjenica da pre svega zaboravile su starije generacije. Da. Šta je možda ono, kako da se dođe ljudi, da se pokrenu? Sada kad imate još jednu, još jedan razlog više za sreću u životu ovde, prijatelje od pre i nove u folkloru, kažite nam, opet bih da se vratimo na tu poruku, koliko je važno da se otvorimo jedni ka drugim. Malo pre sam čuo u prvom intervju, a šta bi sad rekli, evo, dve fantastične stvari u istoj večeri vam se desilo. Pa zaista ovo večer je jedna od najdivnijih večera u mom životu i tek sad vidim koliko su zapravo ljudi humani, a pre svega širokog srca, jednostavno željni da pomognu i da upravo ove akcije u stvari postaknu sve da i celokupan sve da se bavi tim humanim radom i da jednostavno svako dete, na primjer, koje je u takoj bilo ili je u mojoj takoj situaciji, da ga učini srećnim. Šta li mi je teško da budemo srećni jedni kad drugima? Sigurno su mnogi ljudi pre susreli vašu okolnost, a nisu bili spremni da se otvori. Šta mislite, zašto im je teško da se otvori? Ili zašto nama teško da se otvorimo kad sada u ovom trenutku u Africi nekoj majici po statistici gledano umire dete od gladi, baš dok mi ovo pričamo, ona gleda u njega i nema to malo hrane. Zašto nas nije briga za to? Ili možda je to daleko, vidimo u našem dvorištu. Zašto nam je teško da se otvori, ba neka druga pitanje za sve troje? Pa, ja smatram da mi ne možemo da budemo svesni nečega dok nam se nešto tako ili nešto nalik tome desi. Možemo da osuđujemo, da sažaljevamo i ostalo, ali nekako nju, na primjer, može da razume samo neko kome se, nažalost, desila ista situacija. A uopšte da se otvorimo, da budemo ljudi nekad drugim, da pružamo podršku svakodnevno, šta misli, zašto nam je teško? Imam neke odgovore, ali slušam i pametnije od sebe, na vama je budućnost. Pa, možete nju. Ajmo da čujemo svršenog studenta Ekonomskog fakulteta za 3,5 godine završava. Ja očekujem sa njenom energijom. Zato što smo previše fokusirani na sebe i na tu našu karijeru, jednostavno ne obaziramo se na druge ljude. Međutim, dok se nama, nažalost, ne desi, mi ne vidimo kako je to uopšte kad se to desi, to je kad to osetimo na našoj koži. Tek kad to osetimo kako je to biti u takvoj situaciji, tek onda postajemo svesni kakvi su ljudi pre, a i nažalost u buduće se nalaze u takvim situacijama. Mi vam želimo samo lepe situacije, nosite divnu energiju, hvala za sve tri osobe koje i svi vaše drugare ovde iz samog kuda koji unosite, iz društva koje unosite ovako pozitivnu energiju u našu sredinu. Puno uspeh u svemu, Jelena, mi se družimo i dalje sa novim rezultatima. Za koliko ćete savladati igru, samo da čujemo. Čujemo da ima i 3 kola iz busora, originama, koreografi oca je to pripremio. Pa nadam se da ću ubrzo naučiti. Trudit ću se. Neko nam se prišunjao. Molim ovog gospodina da nam se pridruži ovde i oca. Koliko kola iz busora je pripremljeno, možda ne sad za izvođenje, ali da li će ona moći da zaigra neko kolo? Ovako, ja kao prvo mislim da će Jelena to jako brzo shvatiti, zato što ovdje imamo dosta stručna lica, to je poput Anđele Nikolić, Anđela Stević. Sad ja baš ova kola iz busora ne bi da otkrijem koja su, zato što smo radili oblast našeg terena, Petračkog kraja, pa to čekamo da bude iznenađenje. I ujedno da najavimo da će 31. maja održati jedan humanitarni koncert u znak naše Jeleni i na taj način još malo da pokažemo što su upravo malo pre rekli koliko smo mi humani. Također bih želeo da napomenem, kada smo čuli za Jelenu, da je to išlo tako jednim
brzim putem, da kažem, preko poruka i mi imamo našu grupu gdje se dopisujemo i onda su oni si napisali i ajmo da pomognemo Jeleni. I to je znači u roku jednog minuta, evo sad se upravo na ježi dok ovo pričam, u roku jednog minuta smo se svi složili da njoj pomognemo. To nije neka velika pomoć, ali smo nekako osjetili da je to, da bude mala pomoć ili da bude srca. I stvarno su deca toliko složna i toliko mi je milo i drago što smo uspjeli na neki način da je obratimo i ovim putem. Pozivam sve ljude koji su humani da pomogu našoj Jeleni. Jer sam i ovoj divnoj energiji koju vi ovdje imate, neko nas je prišunio, molimo da je ova dama uđe u kadar, hoći da je podignite, čekaj da vidim. A ja sam teo da stvarno i pokažem, vidio sam da si oci zaista naježila koža, bukvalno to sam video, sad sam teo da ne vidi se možda kamerom. Kako se zove ova devojčica? Angelina. Angelina, šta rade ove čiki i tete? Šta rade tvoj tata ovdje koji te drži? Šta oni rade ovdje večeras? Šta je ovo? Oni igraju i pevaju. I pevaju. Šta bolje rade? Igraju i pevaju? Ili pevaju? Ili se najbolje smeju i druže? Kako ti se čini? Njihov smeh ovako lep? Da. Hoćeš ti da igraš? Jesi naučila nešto da igraš već? Jesam. Ovo viš da. Hvala. I oca, kad govorimo o mladima, još malo snimamo divnu devojčicu, i oca i otac, tri deteta, ili tako? Jeste tako. Angelina 5 godina, Anđelija ima 3 godine i najmlađi Dušan koji ima 3 mjeseca. I oca je čovjek iz Trnovča, on je 70, ja sam 78, on je 80. godište. Ja se još nisam... 80, neko mi lepše zvuči. Ja sam ovo mlađa generacija, inače sam i ovdje najmlađi član. Šalim se, nema. Ja koristim priliku da iznesem neke realne činjenice, na primjer ja sam jedan od onih koji se još nisu ni osnovali brak, a oca evo ima 3 deteta. Oca je neko koji je veoma vredan čovjek, svojim radom, trudom, s podršku porodice, a kasnije sam, vrlo rano je počeo da radi i da stvara, i oca je neko koji stvarno može biti, njegov izbor može biti uzor. Isto su to bile izazovne vremena, isto su to bile teške godine za sve. Šta biste vi, oca, poručili mladima? Kada je oca počeo se bavi folklorom, a meni uopšte nije to izgledalo da će to... Nisu ni pratio, nisu ni bio svestan, odjednom preko noći sam primetio da je on stigao do ovog nivova. Iza toga stoji krvavi, požrtvovan rad. I pozitivno, nema sreće, ne mora biti, ali veliki rad. Šta biste poručili mladima? Šta je kvaka za istrajnost? Pa, ja bih mladima poručio da budu uporni, da budu istini, prije svega da budu pošteni, a onda sve ostalo dođe nekako. Bog sve to vidi i sve to dođe na pravo mesto, u pravo vreme, ako je čovjek iskren, ako je požrtvovan, ako teži ka nekom cilju, uspjeh je zagarantovan. Evo mi ovdje, slobodno smijem da se pohvalim da imamo ovdje kod nas stvarno odlične đake i ja ne znam da u našem kulturničkom društvu postoji neko dete koji je loš đak. To vam se okazuje da su u kulturničkom društvu jako, jako dobri ljudi i dobra deca. I nekako ove želim da kažem i posle tog folklora ih učim i ja i oni su jednostavno takvi da nastave taj neki put, sutra dan će to biti, ja mislim, stvarno veliki ljudi pa će poneti tako. Ponekad sam ja možda malo i stroži na probom i malo vikću na njih, tako i oni se malo i naljute, to posle na kraju oproste kad jednog dana ću kapirati da je to sve bilo za njihovo dobro. Jelena će sad tek da vam popravi prosek u ocenama kao najbolja učenica, a zamolit ću i oca da kažem kako stvorite ovoliko ogromnu pozitivnu energiju ovde kod njih. Nije istina, dakle, ja stvarno mislim da mi starije generacije trebamo da prenesemo. Kako to postižeš? Dakle, svako od njih je spreman da da sve ovo što pruža. Šta samo mi trebamo da uradimo? Ko je opet vaša kvaka za to? Pa znate kako, ja mislim da vi trebate malo više naše probe da posećate, pa jednog dana ćete možda i vi zaigrati sa nama da probamo i to na kraju. Ono što kažem, volja, želja i kad se to prenese na decu, onda oni postaju još i bolji nego što je to njihov učitelj. Meni je to i stvarno cilj da bude tako. Evo još jednom ovaj da spomenem moj saradnik Anđela Nikolić, mogu da kažem da je deca stvarno vole i obožavaju. Ovo je čak neki dan kada sam došao na probu, oni su želeli da mi kažu kako ona njima običava da ih vodi u park i onda je naravno tog dana će da im ispuni tu želju. Oni su baš onako svesni i zadovoljni su kad to vide. I nema toga ništa sreći, mislim, pojaviš se na probi, onako, dođeš, sva su deca nasmijena, krene, bum, proba, igra, pesma, eto, tu je mladost, tu je sve.
A znate, oto, da u našem Trnovču sa fudbalom je teško, teško je da se okupimo. Teško je da se okupimo mi stariji da podržimo. Nije to samo Trnovče, to je i u mnogim mestima. Postoji trenutni fudbal, igramo ga. U mnogim mestima ima mnogo mladih pored kompjutera i mnogo starijih koji se koji kukaju na mladi, kažu da su, da je problem u mladima. Je li samo do njih ili, ili ima nešto i do nas? Pa ne znam, pitanje je kako se ta deca edukuju. Mislim, ako krenemo samo od početka od našeg osnivanja ansambla, svakako da je bio težak početak, ali eto, kažem, ta volja, znači kada želim nešto, ja to želim, ja hoću, ja volim. Tako krenuli smo i deca su, se kaže, sama došla na neki način. Mislim, to se prosto osjeti u narodu. To je nešto što nosiš u sebi, što prenosiš i što će sutradan oni da prenesu nekom drugom. Eto, tako da opišem na neki način. Meni je žao, recimo, što Trnovče nema kulturno-umetničko društvo. Eto, ja sam nekih 12 godina kako radim u kulturno-umetničkom društvu Dukad i Simićeva, a prošle godine smo otvorili ovde Petrovački ansambal u Petrovcu. Iza nas stoji čovek za koga slobodno mogu da kažem da je to Danijela Milović ispred kulturno-plastičnog centra i ja to stalno pričam, ona je stalno tu za nas. Da li je to u 9 ujutru ili je tu 21 čas uveče, onda je jako lako raditi ostali deo programa. Kad imate nekoga da vas podrži, ono što vi želite, a to što vi želite je nešto što treba da uspe sa omladinom. Sada je 22, a sada ćemo da vidimo, evo i Danijelu, nju očekujemo. Čuli smo da i u ponoć ima poziva, dakle kad se nešto rešava. Danijela, malo smo pričali o vama, da kažemo gledalcima Danijeli možemo zahvaliti za ovaj intervju, rekla mi je posle završene predstave, imamo još nešto onako skromno i to nešto nas je dovelo ovde. Kako je prvo celo ovo veče za vas kad govorimo o prvoj akciji gde smo tu sada za Jelenu? Nisam znala kako će biti prvo pitanje, ali sam u startu rešila da dam odgovor na to nepoznato prvo pitanje, a to je da sad možemo pričati samo o lepim stvarima. Ja ne želim da pričam ni o čemu lošem, ni o čemu negativnom, ni o čemu ružnom, što je neka prošlost. Od sada je sve nešto lepo, mi smo imali jedno zaista lepo, divno veče, puno osmeha. Prvo tokom pozorišne predstave u Kulturno-prosvetnom centru, Jelena je sedela pored mene, tako da sa sigurnošću znam da joj se predstava svidela i da se smela više puta na glas i ona, njena mama i ja sa njima. Eto, došli smo posle ovaj, izrazila je želju da vidi probu Petrovačkog ansambla. Tu su već i devojke koje ona juče, sa kojima se juče družila u svojoj kući, sa kojima je pričala. I tako vidim, to su neka nova prijateljstva. Eto, meni je srce puno. Koliko se mi stari, ili možda lepši izraz odrasli, bavimo mladima, mislim da ne dovoljno. Ja mislim da ne dovoljno, ja sam vrlo kritična i samokritična po tom pitanju i u svom poslu, a i u nekom privatnom životu. Mislim da prosto u nekom trenutku izgubimo negde strpljenje za njih i izgubimo negde slobodnog vremena za njih. Ono što treba da ide ispred svega, to je naša odgovornost i kao pojedinaca i nas iz nekih raznih oblasti, institucije, ustanova koje predstavljamo, iz raznih udruženja, prosto treba da ide neka društvena odgovornost ispred svega. A to podrazumeva adekvatne aktivnosti, adekvatne sadržaje koji su prihvatljivi njima, jer to su deca 21. veka. Prosto oni ne mogu više da neke stvari koje smo mi u njihovim godinama prihvatali, tek tako, logično je da ih ne prihvataju i mi moramo biti ti koji ćemo da pomeramo te granice, koji ćemo raditi pre svega na sebi. Ne mogu ja da ponudim deci nešto novo ako ja to prvo ne naučim. Tako da mislim da generalno moramo tu odgovornost da preuzmemo u tom smislu, malo veću, i da negde animiramo tu decu i damo im neki svoj maksimum. A što se tiče humanosti i toga koliko god da smo mala sredina, koliko smo mi negde složni, vezani, humani, nije ovo prvi put da pokazujemo. Nije prvi put, ali je posebno zato što je, moram da kažem, posebno zato što je to jedna mlada divna osoba u pitanju. I kad su mlade ljudi u pitanju, onda je sve posebno i sve drugačije u odnosu na nešto prethodno. Tako da puno se udruženje uključilo u ovu akciju, puno ustanova. Imamo odličnu saradnju
i sa obrazovnim institucijama i sa ustanovom kulture, ni ovde kraj, najavili su i koncert koji Petrovački ansambl priprema, imat ćemo još mi nekih sadržaja i što se tiče pozorišta i tokom maja, o tom potom najavljivat ćemo jedno po jedno. Mislim da ćemo zaista odraditi sjajan posao i da ćemo ovoj mladoj devojci osmeh trajno staviti na lice. Sad je još uvek povremeno, a da to bude trajno i da nikad ne nestane sa njenog lica. Dopustite mi, Danijela, da primetim da je Jelena jedan neverovatan medijum koji kanališe ono dobro u nama. Dopustite me da podelim i strah kad govorim o našoj sredini i mnogim drugim malim sredinama, vidim koliko ljudi odlaze, koliko pesimizam je prisutan kod ljudi, a dopustite mi da moje mišljenje iznesem da mi još uvijek imamo kritičnu masu i u Petrovcu i oco u našem Trnovču i svuda i u okolnim gradovima istočne Srbije, svuda u malim sredinama, da se pokrenemo i da budemo spremni kad nas pozovu 12 da odgovorimo i da radimo bez dnevnica i preko plate, pričamo o vama u ovom trenutku, desetine, desetine, stotine ljudi koji su ipak osvestili da su svi odgovori u nama. Evo, dajte nam vi vaš odgovor. Pa znate šta, uglavnom kažu da se čovjek se prosto rodi sa nečim. Ja ne verujem u tu teoriju. Ja mislim da se čovjek menja tokom čitavog života i ono što je bitno da nikad ne stane, mora da se kreće, mora konstantno da se radi, da se uči i da se proširuje svest. To je jako bitno. Nažalost, ovo što kažete, u pravu ste potpuno, mi smo skloni tome da se zatvorimo u nekom trenutku, kada postanemo, ne budemo više deca, pa smo sad neki ozbiljni odrasli ljudi, mi se negde zatvorimo i sve svoje prvo usmerimo na tu decu. I onda je tu izgovor za sve, ja više ne moram ništa, ja sad imam dete i sad to dete treba. Nije tačno, neće dete tu biti dobro, neće dete biti ni srećno i zadovoljno ukoliko mi sami prosto ne budemo sami sa sobom negde zadovoljni i nađeni. A skoro sam pročitala, ja ne volim da citiram te neke statuse sa Facebooka, mislim da tamo gomila glupost ima, ali mi se ovo izuzetno svidelo i evo prvi put ću to da uradim. Iskarikirat ću malo, status je glasio: krivo vam je država, sistem i male plate zato što vam nije dobro stavima sa sobom, zato što ne volite svoju porodicu dovoljno, svoju suprugu ili svog supruga, zato što niste zadovoljni izborima svoje dece, svojih roditelja i tako dalje. I to je zaista jedna genijalna priča. Malo sam iskarikirala, ali to je tako. Uvek su nam krivi drugi zbog svojih sobstvenih nezadovoljstava i nesnađenosti. A prosto život može da bude tako jednostavno. Tako jednostavno i tako lep i tako fin i pitak, ali moramo biti u neku miru sami sa sobom. Mislim da je to najveći problem. I šta bi na ovo sadašnje vreme rekli naši stari koji su se okupili, vi ste rodom iz Kamenova, tako? Ne, baš iz Petrovca. Baš iz Petrovca, greška, pardon. Šta bi rekli naši stari koji su se okupili ovako svakog dana da odigraju po neko kolo? Sad evo, na primjer, Jelena je dobila kompjuter, pa da li će ona kao većina deca da se zavuče u kompjuter, starije malo, uz serije, uz velikog brata, uz realitije, stari to isto gledaju, i da se ne viđaju komši. Šta bi rekli naši stari, da li je ovo moguće, da li su ovo ti naši potomci, do pre 50 godina, 40, ne znam, 60, je li to moguće od sve, i od sve stalno u svetu folklora, je li moguće da se pokrenemo i da budemo više jedni uz drugi? Pa ja se slažem, Dalibore, ovo je upravo to što si rekao, ali mora da idemo i u korak sa vremenom. Znači, slažem se apsolutno da trebamo da štitimo naše korene, naše predaka, ali sad je tako vreme i mi moramo da idemo taj korak uvek ispred da budemo. I oca je odmah krenuo stručno u koreografiji i sve, ali ja sam pitao kao građanina, da li oco, da li možemo da se pokrenemo, a vi stalno radite sa ljudima i imate dovoljno energije da izazovite kod ljudi osmeh i dobru volju da stvaraju. Da li možemo da se pokrenemo i da budemo tu jedni za druge, za mlađe generacije, da se pogledamo, da komše komšiju više ceni, da se češće srećemo. Sada ljudi idu ulicom i najavljaju se jednim drugima često, iz istog mesta. Ja mislim da smo mi pravi primer Petrovački ansambl, eto nekih 115 članova i ja mislim da mi idemo ka pravom putu, Dalibore. Evo, ako bi Danijela nešto mogao da dopuni ovo više, ja se nekako stalno vratim na folklor, šta će, verovatno je tu u srcu nekako nosi se. Znači, nema odgovora, vi samo delom kažete da možemo. Hvala vam. Najbolji odgovor je sa oni delom. Hvala vam zato što ste delom to odradili, sve što ste odradili, ovde sve nas imamo u kadru,
one koje tek trebamo da naučimo. Nadam se da će imati ovde, sigurno će imati šta da nauče, a neka nam Danijela kao jedna osoba koja se trudi i radi, evo koliko već sati sada, da sve organizuje i predstavi. Još jednom pomene samo kada će biti taj koncert i još malo više informacija za sve naše gledalce. Koncert će biti 31. maja na Gradskom trgu u Petrovcu. Ove gosti, odnosno ljudi koji će nam pomoći da sve to bude onako kako smo mi zamislili, a naše ambicije su uvek velike i mi jedan spektakl spremamo za naše Petrovčane. Ovo bit će naši prijatelji iz Temišvara i Kulturno-umetničko društvo sa Kosova. To je sve o detalje što bih ja za sad pomenula. U pripremi je sve ostalo, neko ostane nešto malo i tajna, a imat ćemo prilike do tog 31. maja da napravimo još neku najavu sa možda nekih više detalja tada. Hvala najlepše. I Jelena nastupa, možda, šta kaže ona? Vidjet ćemo, nadam se. Mi se nadamo da uspijemo i sigurni smo da uspijemo kao sredina ovog puta za vašu porodicu. Hvala što to vraćate osmisim i divnom energiju. Hvala. Akcija Zajedno za Jelenu još jedna je prilika Petrovačke sredine da prikaže koliko je humana i da svi zajedno doprinesemo još jednom uspehu ljudskosti.